Misliš kao na mom kanalu, to? Da, da. Da, ili, ili u agenciji? Nijemo se pravimo da radiš u agenciji. Kao. Aha, dobro. E, osjećam se kao uljez, imate tako ono cool majici, ja kao ono. Ne, skrećeš pažnju na sebe, sam ja clean. Da, ti si, ti si glavni, ja se izvinjam. Ove, ne, nismo se dogovarali, ali on je vidio moju majicu kad je dolazio. Ove, i tako da, ove, ali to mu je ono najčuvenije. Mislim da ti je ovo kao brand praktično. Verovo ili ne, mislim to jeste moja ono najoriginalnija glavna majica, ali najviše ide ova na Livadi Red. Ja. Koji je bio jedan od najuspešnijih. Da, iz nekog razloga ljudi obožavaju tu s Bumbarom. Da, dobrodošli znači na naš podcast. Vi ste nam upali, ovaj, mi smo već krenuli podcast pre nego što smo popalili kamere. Sa nama je Kontrazen. Za one koji ne znaju, idite na Facebook, ukucajte Kontrazen i ovaj, otvorite jedno pola sata da se fino nasmejete i lupite gome u lajkova. Ovaj, Kontrazen je prestao da radi nešto ovaj, jedno kratko vreme i sada si se opet vratio i dalje izbacuješ sadržaj, ovaj, što bi se reklo kao Mile Kitić, jači nego ikad. Ovaj, tako da dobrodošao ovaj, ovaj, u naš podcast i prva tema koju želimo da pričamo sa tobom, ovaj, zbog toga što ja kada objašnjam ljudima Kontrazen, kao, ja obično kažem kao super, ono, super stranica, ima jedan problem, samo treba ti dve fakultetske diplome da možeš da razumeš svaku foru i onda si dobar. Ove, i, kao, i to je razlog zašto ja obožavam Kontrazen. Kao, ja nemam puno brendiranih majici, hvala. Kao, ove, ali hoću da te pitam da li si ikada razmišljao o tome kako bi mogao da popularizuješ Kontrazen i kao da, da ga nekako otvoriš većoj publici. Pa sad da ne odem preterano u filozofiju, ali najiskrenije, prvo treba da pitam ono kao šta znači popularizovati, pošto Kontrazen sad trenutno čita 26.000 ljudi, za meni je to bilo nezamislivo i za meni je to već otprilike tipa neki mainstream po brojnosti, po ako bih hteo da dođem do većeg broja ljudi, to su zakoni koje svi znamo, idi na teme koje su aktuelne, idi na teme koje svima odgovaraju, politika, religija, klasične stvari i najiskrenije nisam nikad hteo da promenim takvu priču. Čak sam i neke stvari koje sam počeo na početku Kontrazena da razvijam odbio da bi ostao malo sebi dosledniji, ono, da ne moram stalno da izbacujem po svaku cenu nešto. Daću ti jedan primjer koji se sećam sa tvoje stranice, trenutak kada Zeka ovaj, citira Ozymandias pesmu. Da, da, da. I ja sam u fazonu, bože, znači jedva sam se setio da sam ja negde u fazonu osnovnoj školi čitao tu pesmu i kao ovu foru bukvalno niko neće razumeti. I ja sam siguran da si ti u tom trenutku kad si pravio tu foru znao da neće puno ljudi razumeti tu foru. I sad kao, da. Šta te, šta, ono... Ti si sad stvaralac koji odlučuje da to objavi na svojoj stranici. Kako ti odlučuješ da kažeš, nema veze, znam da 50% barem ljudi neće razumeti foru, ali ja idem i dalje sa ovim. Pazi, to je iskreno jedna veoma bitna tema. Kada, evo samo što se tiče tog stripa, na primjer, ja sam iskreno mislio da će to tipa par ljudi reda radi pokazati, ja pročitam nešto, kad su ljudi krenuli da se utrkuju u komentarima, da objašnjavaju jedni drugima pesmu, izvor i ostalo, ja sam ostao zaprepašćen i ponosan. Da ljudi to nisu shvatili, opet bi uradio istu stvar. Zašto? Zato što je to neka poruka Kontrazena je bila stvari koje smo uvek mislili da drugi neće razumeti, a nama prave dobro. I ko bi rekao, eto, postoji par stotina ljudi sa ovih prostora koji to vole i razumeju. Samo baš zato što nikad nisu bile popularizovane, nikada nisu ljudi ni mogli shvatiti da ima neku u tom krugu interesovanja i ostalo. A, tema ta bitna koju sam hteo da pomenem je upravo to. Ne prave se stvari da se svide većini ljudi i sa druge strane ne prave se da provociraju veliki broj ljudi. Prave se da postoje takve kakve jesu. Znači, moja poruka je takva i to je to. Kreativnost se izlila jer si hteo to da kažeš. Budeš li krenuo da oblikuješ, cinculiraš, gađaš, ja ti potpisujem, izgubit će i poentu i efekat. A šta misliš da to govori o ono, korporativnim komunikacijama? Ajde, stvari, prvo sjećao, da li bi se ti složio s time? Kao, da li ti kao... kad praviš svoj sadržaj, da li kreneš od toga ovo će da vidi 50.000 ljudi ili kažeš, ne, ne, ako se malo više ono, izbečim u klipu možda će, ili ne znam, nešto što ne želiš baš da uradiš, ali ono, uradiš
to get those views? Recimo, pa razum, ja sam nekako, shvatio sam šta je popularno i sam to popularno radio na svoj način. Ne spominjem ni ja religiju, ni jasne. Politiku, ništa tako, ali lupam, ako sad svi, pošto radim na YouTube, ako svi snimaju neki izazov, aj problem ja da govorim malo na svoj način. Tako da nemam problem s time da pratim trend i s obzirom toliko puno izbacuje sadržaja, taj trend je jedan u 20 naš, pa nije toliko problematično sada, nije samo da pratim trendove. Dakle, imam puno originalnog sadržaja, ali ispratim dosta trendove. Međutim, nekad tako baš hoću da snimim klip koji je samo za moju dušu i tačno znam, onako ne landuje, onako malo publike skonta. Zato što to inače ne izbacujem, da su fazono, ok, otko sad ovo, mi smo se subscribe-ali na ovaj određen kontent. Ali ne kaješ se, mislim što ne si kajem to radio, se. To je najbitnije. Zato što uvek ima taj nekih, ono, 10% ljudi koji su fazono, oh my god, neko je ovakav kao ja, razumeš. To i onda to. Nekad mi nije problem da tako nešto baš specifično izbacim, nekad izbacim totalno čudan klik da su svi u fazonu, ok, brate, ono, šta je ovo? Recimo, imao sam, pošto inače izbacujem daily upload i sad već to držim 2,5 godine i to mi je ono ponos, ne sam nikoga se prekine. I jedan sam išao u Bosnu i nikada, znači ono, idem na put, nemam laptop, moram napred da izmontiram 6 klipova i ne stignem nikako 6 da izmontiram. I uzmem to večer i snimim klip koji se zove kratak film koji govori mnogo. I sad počinje film i ja sedim u sobi. Mnogo. I kraj klipa. Už nisim moram da izmontiram. Ja toga sam objavio. I što najgore od svega, dobilo je mnogo više pregleda. Svi bili u fazonu, šta je ovo, šta se dešava koji je ovaj lik? Ali nijedan komentar nije me provalio. Ali odlično. Ali negde tamo u YouTube-u je umro jedan ono, onaj bloger koji piše ono, molim vas, duragačak sadržaj. Da. Kao YouTube algoritam živi u fazonu, šta je ovo, šta ovo gleda ljudi. 7 sekundi, tako da... Dobre. Sve i svašta izbacujem, često izbacujem nešto za svoju dušu, obično pošto je meni klip 10 minuta, ja 2 minuta mogu durem totalno random stvar koja se samo meni sviđa. Znači sad sam ubacio novi segment gde ja mučim fanove, mislim jako je smiješno kao pratioce, gde uzem lupom, savijam papir na kameri i namjerno ga ovako savijam off, da nije na ivici. I lupom kao... Za OCD. Da, i onda kao, perem ruke, onda kao pokosi mi se duk spao, znaš. Svi u komentarima, ubiti ti šta snimaš to. Tako da nekad volim da tako da eksperimentišem ono neke totalno stvari koje nema veze s vezom da snijem, tako da... Iskreno, više si Gocu iznervirao nego nas koji... Da, da. Ali, hoću da vas pitam nešto sada, znači, savjet vas dvojice je nađi ono što želiš da radiš i onda to pravi. Da. Bez obzira da li imalo puno lajkova, malo lajkova, ako veruješ u to, ti to radi. I šta se desi onda kada vam, kada recimo u ovu agenciju dođe klijent, jedan brand, i kao u projektnom zadatku je ovo mora da ima puno pregleda, ovo mora da bude viralno, popularno. Da li je onda to osuđeno na propast zato što nema to što vas dvojice kažete da je osnova dobrog sadržaja? Nema. Ja mislim da cijela fora je, ne moš nikad da obećaš puno pregleda, osim ako nećeš da dohvatiš tako neke teme političke i ostalih. I možeš samo da obećaš da ćeš napraviti dobar sadržaj, ali da će to biti gledano, ne moš da obećaš. Iskreno, mislim da je uvek moguće doći do velike publike ciljano. Ne ono u smislu sada, ne da kontriram, nego kažem samo i tekako postoje okidači i postoje teme koje su, mislim, osnova clickbait se na tome bazira. Može neko da ti kaže da hoće da dođe do mnogo ljudi, ali niko ne može, tu se slažemo komplet, da ti kaže to tvoje što praviš sada, adaptiraj da se svidi svima. Znači, to je jednako ko ono, mani me ljudi koji su dobri sa svima, ne možeš da se svidiš svima, postoje stvari koje su ovde, ja nešto ne volim i ne podnosim, to ne znači da sam protiv tebe, ali ne možeš da me ubediš da ja to uzmem kao deo sebe. Mislim da je moguće doći do velikog broja ljudi, ali konvertovati, usaditi se u svest velikog broja ljudi ciljano, čak je malo i podlo, to bez neiskrenosti, manipulacije ne možeš, a o tome već ne umem ni da raspravim. Sad ćemo postaviti jedno pitanje koje smo imali, kao skoro smo pričali o tome kako je sva dobra umetnost je u stvari protiv nečega, odnosno postoji konflikt na kome se bazira ta umetnost. Pa recimo kao ako uzmete slikarske periode, svaki sledeći slikarski period se u stvari referira kao na prethodni, odnosno pomera one zaključke i granice prethodnog i dodaje nešto na to. Da. Znači,
ono, impresionizam ide posle realizma, onako skraćeno cijela ta istorija, zato što kao, aha, trebali smo da budemo što tačniji, pojavila se fotografija, sada želimo da prenesemo nešto što nema, što ne postoji ranije, znači to je konflikt sa prethodnim. Da li smatrate da, ono, da li smatrate da imate taj konflikt u vašem, kao, protiv čega je kontra Zen, protiv čega je Dario Keseg i vlog? Ovo je baš zeznat. Pa, sa moje tačke gledišta, upravo u imenu sam i rekao, zato sam ga i nazvao kontra Zen. Ne anti-Zen, ne protiv Zen, nego kontra Zen. To neko stanje statičnosti, apatije ili standardnih fora, standardnih šala, znači, ha-ha, znam gde ovo ide, aha, gledaj, stvari koje su već toliko isprane, Ratove zvezda, popularna serija, popularni sportista, aktualna tema, ne, kontra ušuškanosti. Znači, kontra Zen je protiv tog trenutka, nikada nisam teo da pravim strip poruku koja 5 godina od sad nema smisla. To je, na primjer, bila moja neka kontra. Kontra aktuelnosti i prolaznosti. A, recimo, to se nigde ne osjeća u kontra Zenu, je li tako? Svaki, dok se ne zagleda. Svaki kontra Zen post je pozitivan. I kao, služi da nasmeje ljude i kao, ono, ti nikad nemaš kao nemaš antiporuku na samom sadržaju, ali ipak negde u tvojoj emisiji, znači, postoji određeni konflikt i određena želja za promenu. Pa, iskreno, postoji par komada. Mislim, kontra Zen je reflektovao, naravno, u neku ruku i moje osjećanje. I postoje par stripova koja su, eto, samo plasirala ideje, čak i naslovnica, mislim, kontra Zena je ona prva slika koja je nastala sa tim dositejem koji govori knjige, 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 i onda čitam ovo, idemo dalje. Mislim, to je baš bio ne direktno atak na tu samu knjigu, ali kao prikaz. Da, iskreno, ja sam je doživeo, recimo, ja sam, neću verovati, ja sam tebe otkrio baš nešto oko sajma knjiga. I ja sam bio na sajmu knjiga i bio sam u fazonu ugušen, ono, naslovima tipa Feng Shui u službi seksa i ostalo sličnih stvari. I kao, bio sam u fazonu, kao, zašto bi išao na sajam knjiga, bukvalno, ono, odem na internet i nađem knjigu koja me zanima tamo, idem i kao gledam gomilu knjiga koje ne mogu da verujem da ikoga zanimaju. Upravo. I onda sam tada došao i tada sam vidio tvoj cover i totalno sam u stvari propustio koja je konkretno knjiga, nego meni su na tom coveru sve knjige, u stvari sve takve. Ali eto je to, baš je stvari bila podsvesno, shvatimo šta je poruka kad smo pročitali strip. Nije bilo sad plasiranje da je neka negativna tema, ja stvarno sam se trudio da nijedna tema ne bude depresivna. Ali su bile teme koje su se ticale, naravno, raspoložiti, pozitivnu poruku poslati i na kraju krajeva inspirisati možda nekom novom idejom ili novim otkrićem. Pitaću vas sada nešto, da li je moguće da kreneš sa nekim kreativnim delom sa ciljem da bude popularno i da ono bude uspješno? Da. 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 Znači, kao, moguće je da kreneš sa idejom, ono, moj primarni cilj je da me jako puno ljudi, da postanem najveći YouTuber, da postanem najveća Facebook stranica. Da. Apsolutno, Instagram se na tome bazira. Okej, okay. Ali to je malo u koliziji sa ovime što ste do sada rekli da treba da radiš ono u šta veruješ. Nismo pričali o velikom broju pregleda. Mislim, no, možda ne, nisam svojati. Da, ne, ne, fora je šta tebe radi. Znači, ti možeš da ima, tačno, ja sam mogu sutra snim klip koji će imati 1 milion pregleda, 100%. Dobro. Ali šta da, ako je moj primarni cilj da budem popularan, a ne da nešto kažem? Razumete? Pa, automatski onda ne podištavamo priču o originalnosti i o ličnom potpisu, osim ako tvoja ličnost nije bila, hoću da budem popularan. Recimo, da, evo, a nečija ličnost jeste da želi da bude popularan. Ali taj, evo, može da dođe do velikog broja ljudi, ali da se ne lažemo, takvog će ljudi poput tebe ili nekih, koje nadam se da sam kontrazemnom privuka, automatski da kažu i otići će dalje, izvinite. Takve stvari se osete, neiskreno se oseti, ko lažan osmeh, ko lažan dobar dan, ko čovek koji ti ne želi dobro, koliko god ti se smešio, tako isto i te poruke. Ne plasiraju ideju, nego jure što više, što više. Mislim, na osnovu patetike, life coachovanja, politike, oprobanih tema, vulgarnosti, verovali ili ne, možete doći do nenormalnog broja ljudi koji će, ahaha, refleksno, samo da idu za tim ko, po Pavlovljevom refleksu. Ali ako hoćete da se usadite, ko što smo pričali, ono, ti si pričala sad o tom klipu, baš me nasmijalo dosta, to nije bilo ciljano, ovo će skapirati mnogo ljudi. Ja popisujem da
pola standardne publike će kaže šta je ova glupost, šta da, je ovo bilo. Da, da. Ali u suštini, evo, ja sam guilty od nekad, znači pravio sam neke klipove, sa mnom bili popularni. Recimo, jedan smo imali cilj, ajde da napravimo viralni klip, koji je bukvalno bio samo cilj da napravimo viralni klip, i uspeli smo stvarno, dogurali smo i do medija, i do televizije, intervjua, i to je bukvalno bila fora, ajde napravimo viralan klip. I tako smo na neki način počeli kao neku našu karijeru, i u početku, pošto mi smo pravili sadržaj koji je kao original, mislim, bio je loš, pošto ono, sve imaju u početku loše. I bio sam fuzon, a o nas niko ne gleda, znaš, mi se kao ovaj trudimo... podcast je od početka sjajan, briljantan. Da, evo je podcast od početka, dobro, stvarno. I ovaj, ja sam bio fuzon, taj kako da prikupimo ljude. I onda sam uradio, sad si mi ti ispljio, malo mi teško pričam o tome, ali ovaj, mi smo snimili parodiju, neću kažem neiskreno, mi smo to, nama je to stvarno bilo zabavno i smiješno, a smo snimili parodije na ostale YouTubere, da bi ti ljudi koji gledaju njih kao, e, vidi, postoji ove likovi. I onda smo kao, e, ovo je parodija, ali normalno ubacivali smo svoje fore, nije samo ono bilo naš prolaz vike, šta ja znam. Tako da ljudi su opet došli zbog drugih ljudi, ali su ostali zbog nas na neki način. Tako da sam pravio sadržaj koji je samo zbog pregleda, jer nekad malo, ako hoćeš više da se probiješ, malo teško, znaš, u početku. Mislim, tebi svaka čast, ali ovaj, mi nismo uspjeli da ono čistog obraza skroz da se probijemo. Ali ja nemam nikakav problem sa tim, ne, spavam mirno noću. Ja imam zapisano jedno pitanje koje se jako lepo nadovezuje na to što pričaš, a to je kako da ostaneš veran sebi. S obzirom šta su stuberi bili od uvek, kao da. Nekako je totalno verno stuberima da prave parodiju na ostale YouTubere. Da, tako? Kao, to jeste, da. To jeste, ono, vi jeste YouTube kultura. Ali, kao, kako odrediš šta je kontra za jedno, šta nije? Kao, da li ti dođe nekada ideja, i kao, ti je staviš na papir i kao, ovo je smiješno, ali ovo nije kontra za mene. Da, i tekako. Apsolutno. Da ne se setiš nečeg. Kako da ne, mislim, evo, kao što sam pomenuo malo pre, aktuelne teme. Sad je skoro je bila ova serija Igra prestola, da skočim odmah u onaj kamp, nisam je pratio i sve ostalo, ali čitava pomama oko nje je sama po sebi napravila kontrazenova koliko hoćeš. O politici, na primjer, također, toliko stvari ima koje su smešne same po sebi. A sa druge strane, postoje neke teme koje koliko god da su meni smešne, da su mi originalni u duhu, su kontrazena, bila bi direktna prozivka ljudi koji mi ništa loše nisu uradili. I onda zbog toga ih ne okačim. Mislim, to već, ne me shvatiš pogrešno, nisam pričao sad o prozivci direktno, nego u smislu da bi se ja osjećao loše da iskoristim nekoga koga nikad nisam sreo u negativnom kontekstu samo zarad kačenja jednog stripa. A ja imam jednu teoriju da je od tih negativnih stvari, odnosno toga što pričaš, to su sve stvari koje kao bi baš bile kao kontra tvojih vrednosti, ali imam teoriju da je daleko korozivnije, daleko lošije po krajnji proizvod, nešto što zovem tangente, a to su stvari koje su okej, ali u stvari nisu na temu toga čime se baviš. I sad recimo, primjer za to bi bio da li bi ti recimo, šta ako se desi da smisliš foru za koju ne postoji kontrazen lik još uvek? I onda kao, da li praviš novog lika i uvodiš ga u kontrazen svet ili kažeš, ne, ovo je sad je već ono, ovo je sad već previše stvari, kao... Iskreno, ne postoji previše stvari. Teže mi je daleko što bih sad morao za neke teme, razmišljam se čak da uvedem nove standardne likove. Mm-hmm. Pazi, kontrazen je, na primjer, ima par likova koji se iznova pojavljuju i koji su ono prepoznatljivi. Znači, ima tu... postoji Zeka koji je kao heroj, je li tako? Koji je jednostavno eto, pojava kao kontrazen sam po sebi, da. Eto. A postoji Pacov detektiv? Da. Postoji Nežni Vuk? Da, ja ga da, tako emotivac, zovem, tako da. Je, da. Ove, ko je još... Postoji Zen Master i njegov učenik. Arhimed. Arhimed nisam shvatio da je lik, mislim sam da je samo, da. I kao, to je otprilike... Tadija i Ribica. Da, Tadija. Postoje mafijaši sa igrama reči. I onda naravno sad postoje albumi koji se drže izvesnih niša. U kontrazenu sad Facebook kako je dozvolio da to grupišeš, pokušao sam da grupišem. Neke, na primjer, albume sam podelio baš po tim nišama priče. Izvini, ali kradem reč čovjeku? Ne. Na primjer, ima koji se, Fem humoristik, to je više album koji se tiče dama.
I onda je humor koji se bavio s njima, to je ono Kill Biljana, ovaj, Kajš i Cipele koji se ne slažu, znaš, to je bio u tome. Ima ovaj, koji se tiče životinja samo, na primjer. Znači, ono fun fact o životinji, pa dole je potpuno nevezana stvar o, ovaj, o merkatima koji upozoravaju jedne i druge na saobraćajce na putu. I onda onaj jedan od najuspelijih o tardigradi, o vodenom medvediću kojeg ne pogađa poruka o raskidu jer može da preživi u svim uslovima i tako dalje. Ali veći deo Kontrazena čine albumi koji potpuno nemaju ni jednog od takvih likova. Kauboji koji su dogovorili da se nađu kod konja i onda je jedan na ranču, a drugi je u knezu. Kako je da zvučem, Lajka i Naučnik koji je olajavao partiju. To mi je da, može čak i omiljeni. Znači, vi kažete da ne postoji ideja koja može pasti na pamet, koju ne možete da inkorporirate na vaše stranice. Apsolutno. Na stranici da ne bi objavio, u tom smislu postoji ideja. Ali da mogu napraviti u stilu Kontrazena, apsolutno. Zašto? Zato što ga gledaš znači, samo ako je sasvim kontra onoga, ali ne postoji, ono, kako se onda rađa ideja za naredni projekt? Kao, da li ste vi zauvek Sićo i Kontrazen? Kao, da li, ono, zauvek, to je to. Kao, samo će ono što god vam padne na pamet ide na taj, na taj kanal. Ako misliš drugi projekat? Pa recimo, znači, mi smo, no, ja sam pisao blogove jako često pre ovoga. I sad, recimo, neki od ovih pitanja koje ja vas pitam su u stvari moje ideje za blogove koje sam ja nekad davno zapisao. I kao, ja sad više neću pisati blog jer sad imam to analizirano sa vama. Kao vidite, ja sam napravio, napravio podcast, što je malo drugačije nego što je izgledalo. A to si opet ti, recimo ja sad skoro planiram neki novi serijal gde će biti kao duže i dokumentarno šta ja znam, to opet sam ja, samo je drugačiji format, da li je onda to kao odgovor na tvoje pitanje? Da, li da to... ali kao da li ćeš to staviti, znači ono... Na svoj kanal, da, hoću. I na da li misliš da to bi radilo na Kontrazen? E, recimo, ti si malo upoznan, ti si Kontrazen, ja sam Dario Kesige, mogu izbaciti, to sam ja. Tako sam sebe malo gradio. Znači, ako je lični brend, onda je mnogo fleksibilniji. Slažete se s time ili... Pa vremenom mislim da se fleksibilnost sabija ako kreneš što više da ideš jednim putem, da imaš šta ljudi od tebe očekuju. Da. Mislim, znaš kako, ako sebe predstaviš kao grad, ljudi očekuju da se u gradu dešava svašta. Ako sebe predstaviš kao lokal, ljudi očekuju taj i taj tip muzike, dešavanje unutra. Ja sam pitanje razumeo bio samo drugačije, u stilu da li bi postojao neki novi projekat koji ne bi baš ličio na Kontrazen, ali bi ga ja takođe vodio upored. Bih, kad bih imao vremena. Kontrazen, razlog zašto nije izlazio toliko i zašto prvih 100 Kontrazenova sam se ja zarekao da će svakog jutra u 10 čekati ljude i to je prvi razlog uspeha njegovog. Ali ovo kočenje i slabo izlaženje je zato što vremenom, ja od Kontrazena ne živim. Majice sam ubacio što su ljudi tražili i iskreno dale su vremenom lepo opravdanje da on postoji i dalje, ali on mi i dalje služi kao hobi, neću da ga prodam. A projekat, i tekako imao sam ideje, na primjer, o negde na pola puta Kontrazena o čoveku, o svakodnevnom životu mladog čoveka, koji bi ga pratio u jednom dozom nerealnosti. Imao sam takve ideje, ali nemam vremena da se samo time bavim. Ok. Ne? Recimo da vas dvojica baš dobro zarađujete od vašeg sadržaja. Abstrakujemo se. Da. I da li, da li možete da vidite neki tim ljudi koji završi sve za vas, znači ovako donese crtež, završen post za Kontrazen i kaže samo reci ok. I kao, da li bi to moglo da radi? Brat. Znači, tebi dođe i samo kaže, Sićo, sedi ovde, urlaj malo minut. Da nije moja ideja. On pa ne zna, nemoš. Znači, nemaš, ono, ti si svoj... Ja mu bar da budem lupom sad, ono, nađem kamermana, nađem montažera, ali mi ja kažem šta da rade. Znači, ti oslobađaš sve svoje i mentalne i fizičke resurse. Znači, ono što želim da vas pitam, u stvari, je da li agencija može da preuzme vaše poslove. Kad biste imali para da platite agenciju, da li je to uopšte moguće? Iskreno, znam da li se to odnosi na to, znači tipa ovo što sad postoji, da ljudi misle da izdaje Kontrazen, a u stvari je napravio neko drugi. Znači to je i dalje Kontrazen kompanija, čiji si ti predsjednik. Ne, nipošto. Nipošto. Nastala je na osnovu poverenja ljudi, iskreno više. Ja biznis iz ilustrovanja imam u drugoj sferi. Ali Kontrazen kao Kontrazen smatram da bi bio izdaja ljudi koji su ga očekivali na ovaj način. Ja ne znam da bi bilo moguće, ne znam kako bi to neka agencija mogla da uradi.
pa lepo analiziramo čime se ti inače baviš i onda kažemo ok, on se inače bavi ovime, znači evo 30 ideja čime može se bavi narednih nedelju dana. Imat ćemo duplera, imamo jednog tu lika, bio je u ovom prethodnom podcastu, ima tako isto žutu kosu, malo će se ugoji i kao on će da glumi 50%, ti tamo gdje treba frontal, full. Ne znam, ne znam. Ne, ja ne bih mogao, ne bih hteo to da radim, ali da li izvoljivo i čak i to ne znam da li izvoljivo, ali ne bih hteo stvarno. Pa iskreno mislim da postoji kreativni moj umut. Prvo pitanje je da li uopšte moguće. Da, kao, da, drugo da. Pitanje, moguće je. Ja možda bi mogo da se izvedi, ali ne znam, baš može biti ludo, ono. Mogu više cimanja nego da sam ja uradim. Jeste mnogo više cimanja, ali kao čisto je... Okay. Da, da, filozofiram, da. Mislim, izvinjam, samo lični primer, meni se dešava da ja pročitam komentare od drugih ljudi na tim stripovima koji mene oduševe, tipa kako ja ovo nisam pomislio. Verujem da postoje ljudi koji mogu kreativno da pariraju nešto da kopiraju, ali ono sa ličnog aspekta, kad se pitao da li bi ti to dao, pa ne, nekako bi se osjećao prljavo. Da. A, ovaj, koliko sam ja ispratio, Kontrazen nikad nije radio s nekim brendom. Ti nisi influencer u tom smislu. Samo molite, ako može... Znači, da je neko došao i rekao, slušaj, mi imamo ovaj brend, koji god, čokoladica ili auto ili šta god, želimo da ti platimo da napraviš reklamu na Kontrazenu. Aha, ne, angažovali su me kao čoveka da napravim reklame ilustrujući, znači... To mi je jasno. Ali to... na stranici objavivši nisam dao ni ideje, ni brendove. Mislim, bilo je veoma lukrativnih ponuda, ne u smislu samo novca, nego i da ne bi sada dovodio ljude u neprijatnu situaciju, da ne pominjem ko sve, ali to je zaista bilo ljudi koji su prepoznali da mogu neku poruku poslati ili se izreklamirati preko te stranice. Da ne pričamo o ljudima koji su mi nudili, kad dok pre nego što je Facebook napravio ovu raketicu i svima srezo rič, šta su mi sve ljudi nudili od tih marketinških strategija, uđemo, ja ti dovučem 50.000 ljudi, delimo zarade, pa da li ti share za share, znaš ono, te podeli moju stranicu, ja ću tvoju, ljudi, nikad na Kontrazenu nisam tražio ni od koga, ni like, ni share, nisam platio Kontrazen nikad. Čak misteriozno dva puta se desilo da je stranica bila sponzorisana, što sam morao da prekidam, ne znam kako. Bilo je ponuda i nikad nisam prihvatio ni jednu da dođe na Kontrazen. Da a da ti dođe čokoladica, kaže, e, aj ubaci da Zeku jednom samo drži čokoladicu. Bilo je ponuda evo, stvarno... Evo, imam ja trenutak. Znači, dolazi Pacov detektiv na crime scene, nešto se u Kontrazen stilu desilo. Ove, i kao postoji jedan prazan kao kvadrat i drugi prazan kvadrat i kao trećem praznom kvadratu vidimo ovog Pacova kako jede Kit Kat i kao izvinite napravio sam pauzu. Kao, da li je to okej da ide na Kontrazen? Nemoj da me shvatiš pogrešno, meni se malo maši poentu Pacova. Dobra je stvar da kao reklama sama po sebi ima neki catch, ima ono čekao sam, dobio sam punchline. Ali u bilo čemu što je po meni nešto Kontrazen, ne bi nikad tako glasio. A da li možeš da zamisliš bilo koju? Da li možeš da zamisliš bilo koju reklamu na Kontrazen? Ne bi, zato što par godina od sada ta reklama je bila samo jedan prolazni posao, a Kontrazen sve vreme nastaje tako što eto, rešiš da će da postoji na ovaj ili na onaj način. Ne, isti razlog što sam rekao da ne bi dao nekom da ga vodi. Dobro, ovaj, cool. Mene još da pitaš to pitanje, a? Pa, no, idite na vlog pa vidite kako to je kraj. Ovaj, ali ne, to je u stvari segway, to jest, aha, prelaz. Ovaj, u sledeće pitanje, a to je, kao, hajde da pričamo onda o radu sa klijentima, u tvojom konkretnom slučaju ti se baviš i kao ilustrator, kao ilustruješ za klijente, sjećao radi ono što radi ove inače, odnosno ove montira. I moje prvo pitanje za vas dvojicu jeste kako prilazite radu kada imate klijenta. Kao da li se taj proces razlikuje od toga kada snimate svoj vlog ili kada praviš svoj post? Da, zato što onda razmišljam kako, pošto ja kad god radim za klijenta, misliš kao na mom kanalu, to? Da, da. Da, ili u agenciji. Nijemo se pravimo da radiš u agenciji. Kao. Aha, dobro. nisam tu. Da, kad prilazim posto, uvek želim da sponsor bude zadovoljan, klijent, jer hoće da i on bude željen da radi ponovo sa mnom i da iskomuniciram njegov brand, a s druge strane, ne želim da ispadne da kao ja iskorištavam publiku. Znači, neću raditi nikad nešto što ja u ne verujem. Lupam, ako sa ti meni dođeš, kažeš,
aj lupam, Stark Smoky, da reklamiram Stark Smoky, hoću, ja volim Smoky, inače jedem. Još ti mi nije problem da jedem u klipu Smoky, znači nije mi nikakav problem. Generalno bile... nisam provalio ti išta problem da jedem. Da, da. Kad si ovdje nisi nešto ovdje. To je isto malo problem. I znači to je jedini prilaz da je to, samo želim da svi budu zadovoljni, u smislu sponzori i publika. Ne želim da publika osjeća kao, e ono, lik iskoristio sad mojih 10 minuta da bi zaradio pare. Nego hoće da bude zabavan sadržaj. Recimo sad sam radio, sponzorio sam klip za... Da mogu govorim? Možeš. Computerland sam radio, gde u pitanju je bio Nintendo Switch, kao konzola za igranje, i ja nisam teo samo snim recenziju, nego sam teo da snim, ok, recenziju, malo da kažem šta su prilike radio proizvod, da ljudi znaju šta je to, i onda sam spomenuo mog drugara koji baš voli Nintendo, i cijela poenta je bila ja njemu da poklonim Nintendo na kraju. Ali da mu kažem kao ja i on zajedno snimamo recenziju, i onda kao kad kaže da mu se sviđa, ja kažem, ej, tvoje, jedna njegova reakcija. I to je u suštini bio klip, znači bio svima zanimljiv, jer od početka se ljudi znaje da će njega da iznenadim, pa su pogledali šta je to, zanimalo ih je zašto on sad toliko to voli, i mislim da je to onako baš savršen sponzorisan klip. A ti kada kreneš da radiš, sad on radi recimo na svom kanalu, a ti radiš kao ono, you are a hand for hire. Jesam, mada dodajem uvek u potpis na kraj crtica kontrazen, Danilo Krlović kontrazen. Čisto zato što i po Googlu i po searchu i po svemu. A, da. Ali kao, kako se razlikuje to? Znači, kako se razlikuje taj kreativni proces? Suštinski, iskreno. Zato što, na primjer, neke, da sad ne zvuči onako egoistično, ali neke stvari koje sam ja smatio remek delima napravljenim za klijente, naravno koji svaki klijent pojavi se i kaže, ej, super je, ali hoću da bude ovako. Čak sam to u jednom stripu kontrazena s Michelangelom isto je prikazao. Znači, dizajniraš knjigu za decu, celu celcatu na način u atmosferi koja veruješ da je originalna, da nešto daje, ali klijent je imao svoju viziju. Ustaljenu, dosadnu, blagu viziju, sve ovo super, ali sad ga desetkuj i dobro, šta ćeš, moraš. To je klijent tražio, jer ako ti radiš za klijenta, nema tu, ali ja hoću ovako, ja hoću onako. Pristup je takav da moraš da se žrtvuješ u nekom pogledu i ako si pristao da radiš, u redu je. A sa druge strane, takođe ima klijenata koji su tražili stvari koje ne bi u životu pristao da ilustruje. Jednostavno, na primjer, jedan je tražio u trenutku kad je bilo aktuelna smrt Robina Williamsa, tražio je baš jednu uvredljivu, morbidnu scenu prikaza njega. Sam u startu rekao ne, pa on kaže pa da li bi uradio za ovaj novac, pošto ti gledaju tamo portfolio, sve, neću, mislim, to je jedina doza slobode koju imaš, šta ne radim, a trenutka kad smo pristali da radim, radim sve što smo se dogovorili najbolje što mogu, i to klijenti iz inostranstva mnogo cene. A pitanje je, šta misliš ovako tvojom procenom? Kao, kada pogledaš ceo taj sistem, kao, koji procenat tog rada je uzalud bačeno vreme? Kao, u kom trenutku, ono, koliko procenat bi rekao da se baviš ispravkama koje imaju smisla? Kao, neko ih traži zbog toga što misli da zaista to doprinosi tom brendu ili to će na kraju konvertovati, ta odluka će konvertovati u neke prodaje. A koji procenat je jednostavno lična preferencija, pa može da budu, ovo slušalice mogu budu i crvene i plave, prodavat će se i isto tako. Ako smijem da zamolim za par minuta da iznesem jedan svoj biznis model, baš zbog toga, okay, što u prvih par navrata kada se opečeš, baš zato što izgubiš vreme, trud, dosta stvari koje idu u kreiranje nekog sadržaja, rešiš da napraviš svoju politiku, svoj način obavljanja biznisa i tek tako se uspeva i napreduje. Moj biznis model se zasniva na tome da ja prvo kad vidim projekat izračunam, dogovorimo se koliko projekat traje. Znači, neće biti izgubljenih dana, toliko radim za klijenta. Dogovorimo se, ako ja mogu da stignem da uzmem još neki projekat sa strane, po tom trudu koliko košta, ako vidim da će mi oduzimati samo taj klijent vremena, izračunam tu cenu. I šta ti radiš? Ti odvajaš svoju satnicu. Znači, nema izgubljenog truda tipa, ja ovo sam pravio bačeno, radio sam 8 sati. Da li sam ja napravio sliku, dve, tri, nebitno, ja sam tog dana radio tih... Moje pitanje je, znači to mi je jasno, to ti si zaštitio sebe. Da. Ali moje pitanje je čisto onako na jednom filozofskom nivou. Aha, izvini, u smislu, izvini, ako smo mi, kao, da li je to dobro alocirano, da li je to pametno alocirano vreme, razumeš? I sad kao moje pitanje je, koji procenat vremena se ti u kreativnim industrijama baviš stvarima za koje veruješ da nemaju smisla? Pa,
A sad kada bi odvalio neki procenat, rekao bih da otprilike u svakom drugom poslu trećina vremena bude bačena. Šta si radio, šta si pravio i nikada se ne iskoristi. A da li misliš da je samo bačeno vreme tog što se kao ne iskoristi? Ili misliš da je ono, da si nekada kao potrošio gomilu vremena da se baviš nečime, kao i napravio si nešto, napravio si ga drugačije, ali nije bilo kao potrebe za time. Kao, veruješ da krajnja publika ne bi uopšte reagovala na razliku. U biznisu. Da. Ne, siguran sam da za kontrazem radiš onako kod začinu. Ne, ofej. Pa iskreno da ti kažem, malo je pipavo pitanje, zato što sa jedne strane, ako se nešto uopšte ne iskoristi, a pravio si ga, ti veruješ da je bačeno, da je uzalud potrošeno u svakom slučaju. Dešava se i tekako da klijenta pokušavaš ono, na najlepši mogući način da mu predstaviš zašto bi ovo ovako valjalo, da je greota, da bez toga ide, ali on ima svoju viziju. Da, da, dešava se, kažem, opet, otprilike trećina svakog drugog posla tako izgleda. Dobro. Ti radiš za američko tržište? Najviše. Mislim, radim za belosvetsko, hvala Bogu, ali za Amerikance najradije. Zašto su Amerikance najbolji klijenti? No, ja nisam Amerikance. Na prvom mestu, da sad ne zvuči kao floskula ili ono neka standardna filozofija tamo preko sve lepše, na prvom mestu šta je mene iznenadilo jeste što za njih kada uradiš posao pre vremena ili ne samo kompletno kako ste se dogovorili, nego si ti otišao još više od dogovoreno, oni to odmah nagrađuju, podrazumeva se. Za dobru uslugu pre roka podrazumeva se, ti nisi ni tražio ništa, meni, ponekad mi stignu napojnice od 50% posla, velikog posla, što ono, sad pričamo suvo financijski. Što se tiče ovog biznis aspekta, šta se dogovorite, tako jeste. Nisam za ove 3 godine rada sa Amerikancima imao jedan jedini slučaj da sam zažalio ili se naljutio ni na jednog od njih, a bilo ih je. Ne kažem da su sad verovatno svi odreda takvi, opet je to cijel jedan kontinent, ali kažem, je, da, sa biznis sfere, kako sam se dogovorio, ja znam šta ja radim i za koga radim. I to je najlepši mogući osjećaj da ono šta smo se dogovorili, ne moram da se plašim, hoće li biti plaćeno, hoće li se svijeti, pa će da mi izmisli nešto drugo. Svaka promjena podrazumeva se da se naplaćuje i to je biznis kultura koja odgovara. To je veliko osveženje raditi za njih. Recimo, ja mogu da, kada god smo imali bilo kakve kontakte, mogu da primetim da je razlika u iscrpnosti briefa kao ogromna. Kao, ovdje je prihvatljivo, to jest ono, normalno je da nekada dobiješ brief, jel može ono nešto kao otprilike. A kao tamo, ono, recimo, primjer, kao brief za sajt, sam često dobio briefove za sajtove koji imaju 3 stranice, a 4 formata. I iz Amerike i Engleske su mi stizali po 50 stranica. Znači, neko je već odradio gomilu posla, tačno zna šta hoće i ti si tu samo da deliveruješ rešenja koja njemu trebaju. Ove, koliko je bitan ono, dobar brief i kao, recimo, svi ću ti radiš sa kao mnogo manjim firmama i kao domaćim. Da, da. I kao, kako, ono, dođe ti neko i kaže ti ovo što sam ja sad tebi rekao, da ti loš brief, kao, daj mi nešto, otprilike ovako, kao. Da li ti u tom trenutku kažeš, slušaj, ništa ne brini, ja znam tačno šta ti treba, bit će sjajno. Da, da. Ili da li kažeš u tom trenutku, imam ovih 200 potpitanja, ako bi mogao samo da mi odgovoriš, znači prvo tvoja krvna grupa, astrološki da. Znak. Ja, negdje između možda. Znači, ono, volim da budem u fazonu, a niste mi to rekli, pa malo poguram više svoje ideje, onda imam malo više slobode, a volim na kad trebam da znam šta ću, da ne moram da snimam ponovo klip. Bilo se dešavalo se dosta puta da ono snima ceo klip i ono, ej, to nije bila poenta, i te baš mrzi ako imaš puno ljudi da učestvuju, te baš mrzi da snimaš ponovo, a nekada ti ono ljudi daju više slobode, pa onda ti snimiš kako ti hoćeš. A uglavnom imaš neke fiksne stvari koje moraju da se prekomuniciraju, i to onako ne možeš da promašiš. I recimo, ako mi tu nešto nije jasno, uvek pitam, a za kako ću ja to raditi, na koji način, to možda i bolje mi ne kažu sve, onda naš. Možda se njima čak i svidi, ne znaju da hoće to. Jer često klijenti su po zonu, a, youtuber, influencer, aj kaži ovo, znaš. I ne znaju oni baš šta hoće, ne znaju oni kako to funkcioniše sve, tako da volim to da baš ne bude sve tačno rešeno. To onako, nije toliko zanimljivo. Da li možeš klijentu obećati da će imati određeni broj pregleda, određene brojeve? Da, 100.000 pregleda mogu uvijek da, ono, garantujem, 100%.
I onda uvek kažem 100.000 ili više, recimo sad, to mi je neki standard, recimo. A da li misliš da, kao, da li misliš da je put kreiranja sadržaja na osnovu brojeva, odnosno analiza brojeva, koji, ono, performansi tvojeg Facebook page-a ili tvojeg YouTube kanala? Da li šta? Da li je to dobar način da kreiraš sadržaj time što analiziraš te stvari, kao, koliko se baviš time, koliko gledaš svoju analitiku i onda kažeš, aha, sad sam zaključio nešto, treba klipovi da mi izgledaju drugačije, zbog toga što sam našao ovo u analitici. Dobro, mislim, dobra i loša stvar kod YouTube-a je što koliko ti gledam klip, je uglavnom zbog naslova, to ti može čak 50%. I onda ako gledam analitiku, gledam da li se dobar naslov stavio. I taj clickbait, kad sam idio onaj tvoj strip za clickbait, malo mi onako, ok, skip that. Ovaj, pošto... Ništa lično. Ne, znam. Mislim, ja sam celu foru sa tim clickbaitom sam napravio, mi imamo čak i majicu koja piše nije clickbait. Inače, celu foru smo napravili da sadržaj bude namjerno kao da je clickbait, da bude fora o tome da je clickbait, ono, i provociram samog sebe. Svestan sam toga i gledam da ne bude ono u fazonu, oženio sam se, ono, nemam nikog veze sa tim klip. Znači, opet da je onako više kao samo misteriozno kao taj naslov, ali nije ono naš, nećete verovati šta se desilo sledeće, fotoslika, nije baš toliko loše. I onda, šta je bilo pitanje, izvini? Briefing. Te je bilo oko brojke, koliko da. Gledaš brojke. Znači, gledam u fazonu ono kao, aha, završio se dan, ok, ovaj klip je moliko pregleda, ja mogu sam ovo možda malo bolje. Dok recimo u početku, izbacim klip i na ono idem, live feed, ok. Uff, znaš, ajde dodat ću ove dve reči na thumbnail, možda se treba staviti uzvičnik. I onako gledam, 5% se penje, i to valjda dok sam mučio, a sam mrzi iskreno, bat, samo postavim, bit će dobro, brate. A kontra zen? Da li gledaš po cifri? Ja sam u glavi bio ostao još na temi briefinga bio, ali dobro, što se tiče cifri, ne. Ne, gledam, ponosan sam na cifre, iskreno, ono zbog sebe, neki moj lični nivo, ali šta bi uopšte te cifre značile? Da li ću da adaptiram sadržaj za čoveka od 18 ili od 40 godina, ko da su svi 18-godišnjaci i 40-godišnjaci kao u svojim sferama apsolutno isti? Mislim, po meni to... Evo, ja ću ti dati jedan primjer, jednu zaključku jedne marketinjske agencije. Ono, besplatno, ne moraš da platiš ništa. Hvala. Ako uzmemo, odemo na tvoju stranicu i zaključimo koji od likova je na svakom postu. I onda saberemo koliki je reach, pošto ti ne plaćaš oglase, znači sve je organski, zaključimo koliki je reach svakog od tih postova je bio i zaključimo koliki je broj engagementa koji si imao, mi možemo da ti damo neku pretpostavku koji od tvojih likova je najpopularniji, odnosno najbolje prolazi. Ako želiš da kontrazen popularizuješ, ti bi trebalo više da forsiraš, na primjer, detektiva Pacova. I ja tebi to kažem. Iskren da ti budem, mislim, apsolutno iskreno odgovaram. Tačno znam koji likovi će po defaultu iz nekog razloga imaju prođu kako imaju. A moj lični stav, neki od meni lično najinteligentnijih stripova koje sam napravio su najgore prošli od svih po tipanju lajkova, pregleda, ljudi su ih samo zaobišli, ali sam ih i dalje napravio. Naprimjer, onaj sa Fifijem i ostalim ljudi koji se ne ponavljaju uopšte, strip kao strip, i ova Lajka, i ova i Milane i ostalo, oni su doživjeli uspjeh, zašto? Jer je poruka bila dobra, a ovi likovi su neka moja lična kreacija. Ja tebi apsolutno verujem, i tekako sam ja se na kontrazenu uverio, da možeš po brojkama videti šta će da prođe, šta će da uspe, one jesu pokazatelj, ali mislio sam da je pitanje bilo da li se vodimo brojkama kad kreiramo sadržaj. Okay, moje pitanje je u stvari bilo šire, zato što ja pokušavam od vas da izvučem neke zaključke koje recimo jedan brand može da koristi. I sad, moje ultimativno pitanje za vas je, ako bismo mi pretvorili kontrazen stranicu samo u stranicu Pacova detektiva, zbog toga što on najbolje prolazi, da li bi na kraju Pacov detektiv koga smo izabrali završio kao što završava clickbait? Jedno vreme clickbait je odlično radio, da. A onda su svi provalili da je senzacionalno foto, video ili ono što sam ja jednom video na kao komentar na jednu od tih stranica je kao, nećete verovati šta se desilo, a neko napisao ispod u prvom komentaru, nešto mi govori da ću ipak poverovati. Kao, sad su svi provalili te clickbait tehnike, svi znaju da ako staviš listu 7 najvećih ne znam čega, a nećete verovati šta je broj 3, znaš da ćeš ipak verovati šta je broj 3 i više niko ne klikće na to. Da. Kao, sav taj sadržaj koji je ono optimizovan u jednom trenutku, optimizacija koju si uradio u stvari pojede samo sebe. Da li
Da li mislite da je to tačno? Pa evo, Disney je primjer da nije. Mislim, Mickey Mouse kao brand postoji već skoro ceo jedan vek, uskoro za par godina. Stvar je samo do toga da moraš ostati veran poruci koju si slao, jer postoji. Šta su ljudi hteli da vide? Da su ljudi hteli da gledaju Pacova detektiva, taj najveći broj ljudi? Ako su zbog njega dolazili, oni će zbog njega dolaziti. Dok ti ne promeniš priču Pacova detektiva, oni će dobijati šta su hteli. Da li su ljudi hteli da imaju kontra Zen, pa usput u njemu, kao s vremena vremena Pacova detektiva, da, ako postane samo Pacova detektiva, reći će, druže, manipulišeš s mojim poverenjem, daj, mene ljudi zapaju, mole, non stop. Neću da ga napravim što je neko tražio, napravit ću ga kada pomislim da valja, ali znam da bi imao i tekakav prolaz. A moje pitanje je da li se ljudi menjaju? Da li će, ono, da li su 2017. voleli Pacova detektiva ili su voleli challenge-a na YouTube-u? I kao onda sledećeg, i super, ono, cele 2017. metrike, sve govore, treba više ovo da radiš. Da, da. I onda dođe 2018. i odjednom sivilo posle Gojka, ne znam. Jeste, jeste, imaš tačno neke stvari koje funkcioniše, onda prestanu. Lupam, imao si smoothie challenge, zato to su svi snimali, ja sam snimio 3 epizode, brate, ono, namerno, eto tako, for the memes. Onda je, recimo, sad je, osim drame, recimo, sad je trend, ceo dan nosim crvene stvari, ceo dan nosim crne stvari. Znači imaš stvari koje sad funkcionišu, koje za 3 meseca će biti u fazonu ljudi. Daj, ono, nemoj smariti. Ali neke stvari, ono, uvek funkcionišu, da kao, ali to nije kao, nije trend, nego ono, kao, ljudi voli iskrenost, recimo. I to sad, to će uvek biti tako. Znači ako si ti, ono, iskren u klipu i mogu praviš zanimljive klipove koje su iskreni, što ti kažeš, ono, timeless, jer niko za 5 godina neće gledati smoothie challenge, onda, ovaj, neke stvari jednostavno funkcionišu uvek. Dobro, ovaj, imam sad novo pitanje za vas. Kako dolazite do ideje? Možete ti prvi, jer ja ću... Oh my god, znači... Zapisivanje, random, čuješ nešto, tako ukradem nekad i žiške neku foru, pa napravim svoje. On kad smo imali, kad su sedeli si u krugu, kao, o, ovo može biti klip. Mislim, nije što je to ta ideja, nego inspiracija dolazi sa svih strana. Ja se klanjam da se pročitam moje papire, mogu snimiti jedan klip samo s ovog papira. Tako da, samo ne treba sebe ograničavati, ja mislim da je to glavna fora. Što god ti padne, zapiši negde, ostavi. Može će biti dobro za nekad. Tako da, nema loših ideja, mislim, ima boljih, ali nema loših, ja mislim, recimo. I onda sve je dobro. I onda ja sam lik koji tako baš puno producira, pa nekad, ok, ne mora biti najbolje, dajde sam da napravimo. Tako da, ne ograničavam sebe. Mislim da je to najbolje fora, da sebe ne ograničavaš, sloboda. Dobro, ali da li bi neko, da li bilo ko može da napravi kao sićo sadržaj, da li bilo ko može da napravi kontrazen sadržaj ili taj kvalitet sadržaja? Da li je potrebno nešto pre toga ili je to samo božanska inspiracija koja ono, rodiš se s tim, imaš i nemaš? Ipak neki ljudi kao stvaraju, je li tako? Kao vas dvojica ste, ono, ti si napravio strip, ti si napravio YouTube kanal, a kao nije puno ljudi napravilo strip i YouTube kanal, to je u stvari retko. A to ja mislim, ja generalno možda, nisam baš dobro ovo promislio, ali mislim da talent kao talent je nekako precenjen. Mislim da talent nije toliko cool, nego više kao što se tebi sviđa, jer se ti tome posvetiš. Recimo, ja sad kao bavim se u grubo storytellingom, ali ovaj, ja sam počeo kao klijent da uzem igračke i da dovedem sestru i još jednu sestru i kao igramo se u ovom svijetu i trebamo da pobedimo ovu zloću i naš. Ti si ovaj lik, ti imaš ove magije, lupam. I ja sam već pravio neke svoje svetove, neke svoje priče. Lupam, sedem uveče i ja kao čitam knjigu sestrama, ja uzmem ako stoje knjiga i izmišljam priču. Recimo. Da, neke stvari, ono što sam volio od malena, pa se to valjda razvilo u ovo što sada radim. Tako da, glupo na to Đoković, ono, u svidu mu se reketa, udaju zidi jednom, dva puta, no, znaš, ovo. Sad, okej, da li on sad stvarno rođen za to? Sad ne znam gde je tu, sad kao fora šta se svidi. Sportisti nisu obavezno dobar, zato što kao... A dobro da, ima puno. Ono, amaterski sportisti bi možda bili. Da. Kao, ali... Neko ima telo, rodi se s takvim kostima. Tačno znam o čemu pričaš, postoje suptilnosti izvesne koje ne bi bilo prijatno sad naglas ovde iznositi, ali sport i talenat u ovom smislu u kom mi pričamo, kreativni, vređivački, nisu ista stvar. Znaš, već te performanse i nadmetanje, što je osnova sporta, jel te, nisu ove stvari koje mi stavimo da postoje. Da, da. Sport znači nadmetanje, zar ne? Mislim, da. Van ono kao fizičkog razvoja. Da, i tu već malo gubimo neko poređenje. Izvini, nisam teo da prekidam, nego sam... Ali, nastavi sa odgovorom na pitanje, znači kako dolaziš do ideja i kao šta je potrebno, ono, da li bilo ko
može da dobije ideju za dobar sadržaj. Mogu ja da skraćujem moj odgovor jako brzo. Znači, ja mislim da svako može da uspe, samo nekome će trebati više vremena, nekome manje. Dobro. Pa, suma sumarum i jeste to. Da. Trud će svaki da se na neki način isplati. To je nemoguće pretpostaviti da ne postoji. Samo, što se talenta tiče, talenat je katalizator. Talenat je multiplikator. Znači, bez truda talenat puta nula, istu stvar postavi. Da. Možeš, eventualno, imaš talenat ako ne radiš ništa, ništa nisi postigao. Možeš da se trudiš beskonačno, ali neki ljudi od rođenja crtaju fantastično. Neko kad vidi moje prve kontrazenove koje sam pravio iz dosade drugarima i kad poredi šta sad radim, čak kao profesionalni ilustrator šta umem da uradim, to je neuporediv. Znači, iskustvo i rad, znači to brušenje u finjavanju. A da li neko može da, kako kažem, da dođe na ideju, može, ali prvo mora ono da pita sam sebe. Šta je to što radi? Znači, šta ja od ovoga vidim? Naprimjer, u saobraćaju samo koliko ja dobijem inspiracije, to nije normalno. Bilo šta što vidim ovde, ljudi, dok sedim sa vama, vi niste svesni koliko scena meni mojih ono, pada na pamet. Ali najozbiljnije nisam. Kako dođe do toga, uvek zapitaš sebe kako ja ovo vidim. To je otprilike osnova kreativnosti, zar ne? To je originalnost. Kako sam ja ovo doživeo, video, a druga strana umeća, već kad pričam o njemu, je kako ću ovo da prenesem. Da. Moj najveći izazov, ovo će da zvuči stvarno smešno, moj najveći izazov trenutno, i zbog toga i pravim sajt za kontrazenu upravo, je što ja stripove kakve moram da žrtvujem, da ne okačem, zato što ne mogu da ih smestim na Facebookov, onaj mali format. Što ja nemam Instagram stranicu, rezervisao sam ja samo da mi niko ne mazne, jer je njen još gori, jedan kvadrat. To me najviše boli. Mm-hmm. Na Instagram imaš swipe sada, tako da. Da, ali nije to sada. Ne koristim. Da li mogu da probam da sumiram ovo što ste rekli? Kao, svako može da uspe, ali potrebno je prvo da budeš radoznao, u smislu da upijaš gomilu stvari oko sebe i da ti si se u stvari celog svog života spremao da napraviš kontrazen klip. Na neki način, da. Ti ne možeš da napraviš foru sa Arhimedom ako nisi, ne samo da znaš ko je Arhimed, nego ako se nisi zainteresovao za tu priču, pa da ti onda tek ona ostala u sećanju i da si onda došao u nekom trenutku da ti je ta ideja pala na pamet. I druga stvar je onda trud, odnosno da zaista kreneš i da radiš na svojoj ideji i da ona prvo izgleda jako ružno i da onda ne izgleda uopšte kako valja i da onda naučiš nešto iz svog prvog fejla i da onda zarolaš tek. Ali neophodno je da imaš tu određenu radoznalost. Neophodno je da bi bio originalan, ti moraš da budeš originalan, zar ne? Kao, nije moguće da neko ko je nezainteresovan za svet oko sebe napravi originalan sadržaj. Da. Znači, trebaš biti zainteresan, trebaš voleti to u suštini. Dovoljno da to radiš dugo. Mm. Samo da ne filozofiram, jedan malo dodatak. Zavisi da li predstavljaš svet oko sebe ili sebe samog. Ljudi mogu biti veliki introverti, ko što je bio Kafka, nije hteo da objavi ništa od svojih dela, možemo Maxu Brodu da se zahvalimo za to. Ako hoćeš da prikažeš svet oko sebe, pa naravno, po Bogu, mislim, najgora stvar koju možda uradiš je da pričaš o svetu koji nikad nisi video. Vidao sam skoro čak i neku simpatičnu ilustraciju negde kako čizma priča papučama o planinama i brdima. I zaista jedna fenomenalna onako poruka. To je po meni, na primjer, ne ljubomora, nego to je po meni, na primjer, bi bio za kontrazen poruku. Moraš biti ne samo radoznan, nego ne smeš svoj ego stavljati ispred onog što vidiš. Da bi, što je rekao Marko Aurelije, i to može da se obrne na oba načina, da bi shvatili suštinu nečega, moramo videti šta mu je svrha. I obrnuto važi takođe. Ako posmatramo stvari samo kroz sebe, blokirat ćemo pogled svojim mišljenjem. Nešto ja mislim da je loše i neću videti suštinu onog drugog. A ako opet ne dodam delić sebe, malo ne posolim, neće imati tu dozu originalnosti i potpis. Evo, sad sam se raspričao, ali to je ostvarite. To ne služi podcast, zato traje toliko koliko traje. Da li dobijate kreativne blokade? Da. Da. Sinoć sam imao.
Dobro, a ti? Samo zbog formata Facebookovog. Ja da mi dozvoljava onako dužinu, ja jedva čekam stranicu. Ljudi, ja stripove non stop imam, iskreno. Znači, ako mi ih ne džuđi već desetine nenapravljenih, jer gledam kako da ih spakujem. A da li bi neku poruku imao nešto da nacrtam sve bez ikakvog preterivanja non stop? Samo dan da sumiram, to su već par stripova. Ove, ja ne verujem u kreativne blokade zbog toga što ako ono, svaki kreativni rad je u suštini problem koji ti kreneš da rešavaš i onda kažeš ok, ja želim da napravim ovo, kao ok, ajde da vidim šta su i mogućnosti i kao nikada ne čekaš, samo jednostavno ti nešto padne na pamet, nego ja. Ono, kopaš, pokušaš, onda kažeš ovo ne valja, ali sam otišao možda, ok, kao ajde sad racionalno ako pogledam, tipa, i odlučio sam se da neću ići u ovom pravcu, ali postoje još tri pravca u kojima generalno mogu da idem, hajde vidim da onda tu nešto inspiriše. I onda bukvalno naiđeš na neku vrstu kao neke paukove mreže koja se širi okolo, i onda nemam mogućnost da se blokiram. E sad, ono što postoje dani kada ja osjećam da sam manje inspirisan, kada osjećam da sam više inspirisan. I to je onda kao nekih dana ti padne neka ideja na keca koja si u fazonu, ovo bi izlomilo univerzum. A postoje neki dani kada si u fazonu, radiš 6 sati i dođeš i kao, vidi ovo moje ružno grumenje od ideje. Jasno. A obojica ste radili 100 dana challenge praktično. Ti trenutno nisam znao da to postoji, sad sam saznao upravo. E, ali to je sad jedna od stvari kako ljudi razbijaju svoje kreativne blokade. Odnosno, postoji taj mit o tome da postoji deadline, odnosno rok, i onda ti kad sebi zacrtaš rok, onda ćeš sigurno nešto isporučiti. I sad, ako za 100 dana moraš da nacrtaš 100 stripova, ili treba snimiš 100 vlogova, to te onda motiviše taj veštački cilj koji si postavio. Da li je to vaše iskustvo sa tih 100 dana ili... Šta je, nisam skonto, šta je? Da li tebi to što imaš dnevni vlog pomaže da ti razbije kreativnu blokadu? Apsolutno. Kao, sebi si zacrtao veštački cilj, znači niko tebe nije terao, nije vas terao niko da postavite 100 dana. Ali kao, sebi ste iz nekog razloga, ti si iz razloga što si želeo da zarolaš priču, ti si, nemam pojma zašto. Isto sličan razlog, suštini. E, znači kao, rešili ste 100 dana, 100 komada kontenta. Da li vam je to razbijalo kreativnu blokadu? Da li vam je taj veštački rok, da li vas je motivisao? To mi je najbolja odluka koju sam donao u životu, što se tiče karijere. Iskreno, najbolja odluka. Pošto sam jedan od onih likova, dok ne dobijem brutalnu ideju, neću raditi ništa. A kada ako moraš, onda naš... Da. Što najgore, onda ti padnu i najbolje ideje kad moraš. Kad nešto kao moraš da skrpiš i ono, kao nemam da sam to uradio i ono, čovječ, imam ceo klip. Slažem se dobrim delom sa ovim, mislim, radna navika sama po sebi, na stranu, ne pričam sad o kreativnosti, nego mislim, pričam o kreiranju onoga što je kreativnost donela, apsolutno da kada se zalaufaš, da ćeš jednostavno jednim delom evoluirati u to, u nešto što stvara taj tvoj kreativni sadržaj. Da. Biti lenj, to je osnova propasti, u bilo kom smislu. Jeste. A da li onda 200 dana challenge bolji, duplo ili... To je već životno pitanje. Da li možeš stići od milion stvari koje se dešavaju? Ono, kada bi u idealnim uslovima, naravno da je bolji. Ja se slažem da je non stop raditi nešto kao u borilačkim vištinama. Mislim, prestaneš da treniraš 2 nedelje, ne možeš da se pohvataš sutra. Ali taj rok je takođe veštački postavljen, kao sami ste izabrali da ga postavite. Ako ga postavite na svaki dan naredne 4 godine, izlazi nešto. Kao, to ne motiviše toliko kao da imaš taj rok od 100 dana i onda kao samo 100 da uradim i onda će biti cool. Tako, postoji negde neki trenutak kada to prestane da bude motivišuće? Ja sam imao, meni je bilo kao motivišuće da godinu dana izbacujem svaki dan i kad sam prošao bio sam pozvao, a što da prestajem? Bilo kao, sam je kao u full kao koliko mogu da skupim. Znaš, ono kao, ne želim, kao tako mi dobro ide, tako dugo, ali ja mogu sad da prekinem. Tako da ne znam. Kontrazen je loš primer za to, zato što nastaje na specifičan način, ne bi ni moglo tako. Ali evo, uzmimo na primjer ove podcaste. Svako, ko što su nekad imale radio emisije svakog jutra, Duško Radović i tako dalje, ljudima nije nestala inspiracija i funkcionisali su veoma dugo. Zašto? Zato što nisu gledali, treba mi proizvod, treba mi emisija. Oni su dolazili tu i izlivali svoju kreativnost, izlivali svoju originalnost i ja mislim da su oni u stanju da takve stvari rade 20, 30, 40 godina neprestano, zato što ne gledaš na to kao to, pravim za nekog posao pa mi treba odmor. Kad ti treba odmor, to nije
izlivanje kreativnosti. Ja mislim da... to je isto kao kad se zaljubiš. Ja kada se zaljubim, ja ne moram da spavam, ne moram da jedem, znaš, ono, vučete. Ista stvar je kad stvaraš nešto što ti drago, što ti je poenta, što si živ, šta ću raditi, spavam, da izlazim naspram ovoga, ne dolazi u obzir. Da. E, ali sad, šta se desi kada dođete da radite neki posao i onda treba da se stvori to isto? Znači, ono, vi sad imate nešto što se zove kreativni hobi, de facto, a sada, ono, šta poručujemo ljudima koji treba da taj kreativni hobi pretvore u kreativni posao? I kao, da li je 100 dana challenge motivišući za nekoga ko radi za platu u recimo, agenciji? Slobodno, mislim. Nešto, razmišljam. A, pa dobro, to je već biznis sfera i... Po meni, ovo može da zvuči kao jedno razbijanje iluzija, ali ovo prodavanje ljudima priče da treba napraviti od posla igru ili od igre posao, ne sme da pređe granicu u kojoj posao prestaje to da bude. Znači, ljudi moraju shvatiti šta je dužnost. Super ako si ti nekako se potrefilo da ti sve na ovom svetu što želiš je da radiš taj posao. To ono, iskreno, jako malo takvih primjera znam. Ali ovako, na primjer, kao kreativac profesionalni, tvoje je da sada to smisliš. 100 dana challenge-a, ti si doslovce rekao nekome, da to parafraziramo, i radit ćeš 100 dana bez prestanka. Bilo koji posao, pa bio ti hirurg, vatrogasac, obućar, varioc, šta god, ne zvuči baš, znaš, on inspirišuće, ogadit će ti se, jer kada je nešto moranje, a nema kompletnu ljubav oko sebe, iznurit će. Challenge od 100 dana za čoveka koji hoće nešto da postane na ličnom nivou je super stvar. To je kao u poslu volontiranja. Znači, došao sam da nešto stekne da bi mogao da radim. Za profesionalca kojem to treba da bude karijera narednih 10-20 godina, tako nešto prirediti sebi bez potrebe, nego kao samo izazova radi, malo gubimo svrsishodnost. Samo moj stav. Ajmo sad ovako, vi ste u stvari uporedili svoje iskustvo tih 100 dana, koje je za vas bilo jako intenzivno. I uporedili ste to iskustvo toga što se sećate sa time da ste recimo to radili za keš. I vi ste u stvari sada rekli da me je neko platio, ja tih 100 dana ne bih teo da radim. Kao, ja sam radio samo zbog toga što sam verovao u ovo. Znači, kada verujemo u nešto, očigledno možemo duže i više da radimo. Da. Ali opet, recimo, ne bih se složio sasvim da 100 dana challenge nije motivišujući, zato što to nije obavezno isti 100 dana challenge kao vaš. Vama je to bilo mega intenzivno. A ako je to, recimo, 100 dana napraviti 100 postova u agenciji, to je nešto što je neophodno. Kao, recimo, da. za jedan Instagram jednog brenda koji je jako veliki i treba da postuje svaki dan. I to nije nemoguće. Kao, imamo ljude ispred koji su to radili. Ali kao, očigledno, znači, postoji neki balans koji treba da se potrefi i očigledno je, znači, da svi se slažete da u stvari ako dobijete cash za nešto, manje ćete raditi za to. Pa dobro, ne da ćemo manje raditi, nego da će nam manje leći ka srcu. Mislim, što se posla tiče, opet kažem, ja sam tu malo fanatik. Ako nešto treba da se uradi na konto spavanja, svega uradit ću. Mislim, verovatno smo svi takvi ovde u profesionalnoj sferi. Nego sam mislio da se odnosi na lično ono što si pitao, kreativnost, ljubav i ostalo. To sigurno neću voleti koliko nešto što sam namjerno hteo. Ali da li ću uraditi, to je već moj lični profesionalni aspekt, pa makar poginuo, završit ću. Ne, to je u stvari ima ova knjiga iza tebe, zove se Predictable Irrational, Dan Ariely, i kao on u toj knjizi objašnjava u tome, ako recimo ja želim da, da mi pomogneš da se preselim, i kao ja kažem, sviće, dobar si mi drug, ajde da mi da me pogmoraš da se preselimo i vukljamo neki kauč, tamo istegneš leđa, ali proklinješ me cijelo naredni dan, tebi će to da bude okej, ako smo okej drugovi. Ali ako ti kažem, ne, zašto si mi toliko okej drug, ti dam ja neke pare, evo ti 1000 dinara. Ti ćeš da budeš u fazonu, kao, to je uvredljivo, kao, razumeš, ja se to, nemaš ti te pare koje, koštaju da ja radim kao fizički radnik. Da. Kao, to što ja tebi dajem ne može da se plati. To je bila moja poenta koju sam htio ostaviti. Dobro, nešto se posla tiče ne bi odbio, samo ne bi bio najsrećniji što tako se mora, u slučaju da nije merodavno. Dobro, to sam malo, karikirao. Ima jedna tema koja se dosta često bavimo u podcastu i jako je čudno. Ja mislim da nama na podcastu nije bio gost koji se školovao za to što radi.
kao da, da ime neko ono, ja sam ono negde u srednjoj školi razumeo čime želim da se bavim, onda sam išao u školu za to, naučio gomilu stvari i onda sam radio to što sam, zašto sam se školao. Ti si konkretno studirao pravni fakultet, je li tako? Tako je. Ja sam završio dizajn. Da li misliš da je, da je to to čime se sada baviš? Ja bih rekao ne. Nije, ali nigde ne koristim skoro znako. To je drugo. Ali... Mislim da, da bi ti rekao da verovatno koristiš neke stvari koje si naučio kroz obrazovanje na pravnom fakultetu. Više bi bila semantika. Znači, da. Apsolutno ne upotrebljavam osim poznavanja par informacija. Što se završio onda pravo? Da ne skrećem temu, nije bila moja volja da upišem prava. Master sam nakon prava završio zato što je to bilo neophodno u smislu vremenski nisam imao šta drugo radim, a doktorat sam odslušao bez odbrane sve 3 godine i to ispolagao i jedva dočekao samo da kažem sebi evo gotovo, gotovo je važ. A pre pravnog sam završio diplomatiju i bezbednost. To je jednostavno nije bila moja odluka. Tako da iskreno to potiskivanje kroz nešto što ne voliš je i gajilo ovo što si od uvek hteo da radiš da jedva čeka da eksplodira, iskreno. Desilo se s razlogom. Da. Ali, da li mislite onako kao da u Srbiji nema baš škola za kreativce? Kao za kreativne industrije, za ovo čime se mi svi bavimo? Pa, ne poznajem tu sferu dovoljno da bi smeo da sudim, ali... Ajde iskreno sad nešto, već ovo nije filozofija, nego evo ti si veoma iskusan u ovom polju. Da li je moguće školovati kreativca, na stranu pružiti mu informacije, zakone, tržište i ostalo, da li je moguće napraviti od bilo koga originalnog kreativca? Moguće je mnogo skratiti nekome put od toga da bude jako prosečan i od toga da ima 1000 stramputica do toga da bude izuzetan. Ne možeš napraviti nekoga originalnim, to nije moguće. To što vi imate vas dvojica kao svoje lične potpise, to niko ne može da vam kupi, ne može niko da vam napravi. Ali u trenutku kada neko recimo pokušava da napiše tekst, postoje jednostavno, i u knjigama zapisano, postoji 2000 godina istorije nekoga koje to analizirao i kao rekao ti već šta radi, šta ne radi, ne moraš. Recimo, meni je za to isto dobar primjer u jednoj drugoj knjizi za tebe. Postoji jedan grafik i ja sam bukvalno umro od smeha i kao telefonirao odmah Skokiću i kao onaj grafik koji smo mi sami smislili i sami pravili i stavljali i objašnjavali ljudima i kao bili jako ponosni, vidi šta smo mi napravili. I kao isti taj grafik se nalazi u toj knjizi, neko je to već davno već rešio sve što smo mi smislili. Mislim da postoji taj mit kod nas da se kreativnost ne da nikako ukalupiti. I kao ja to zovem mit o kreativnom geniju. Kao da je kreativnost samo to što si ti sa čim si rođen i da ne postoji mogućnost da na bilo koji način te neko usmeri. Ja mislim da mnogo može da te usmeri. Niko ne može da ti stvori originalnost, naravno. Ali način na koji se nešto piše, način na koji radi humor, je već definisan u mnogome, ali polje koje ide posle toga koje je za tvoj lični izraz jeste beskonačno. Kao, to je jako teško ljudima da shvate, kao time što ti učiš stvari koje su sigurno tačne, u smislu to ne može tako da se pravi, i evo ti 6 grešaka koje se dešavaju, to te ni na koji način ne ograničava. Jer, između ostalog, mislim da sam to negde kod tebe možda čak pročitao, da je u stvari ograničenje je u stvari majka kreativnosti, jer ti ako pokušaš da rešiš neko ograničenje, ti tada u stvari radiš na kreativnom problemu i to ti omogućava da napraviš nešto originalno. Da. Granice su samo prelazi u drugu državu. Da se razumije. Ali kao, šta mislite o tome kao zašto, znači zašto kod nas nema toliko tih, nema tog formalnog obrazovanja za razne vrste kreativnih industrija. Ja ću vam reći kao konkretno na što ja mislim. Kao ja sam recimo na FON-u učio između ostalog marketing management. Međutim, marketing management je jedno užasno široko polje i to je menadžerska inženjerska disciplina. Ja se danas bavim advertisingom. Ja kada sam izašao sa fakulteta, mene je tadašnja devojka mi je preporučila da se prijavim za copywritera. Ja nisam znao šta znači copywriter, a kamoli čime se on bavi, a kamoli da sam učio osnove copywritinga, na primjer.
E sad, recimo, imate osnove copywritinga, znam da se uče recimo na FDU, ali u tom kontekstu se one uče recimo na mislim filmskoj produkciji ili novim medijima, tako nešto što je vezano za produkciju reklama. Da. Kao, postoje par tih programa, ali generalno ovako kad pogledamo obrazovni sistem u Srbiji i kada pogledamo koliko se ljudi bavi u stvari kreativnim raznim poslovima, meni deluje da postoji ogroman disbalans, a pogotovo u odnosu na druge zemlje. Da li se slažete s time ili... Pazi, kontroverzna je tema, zato što najiskrenije sad pričamo već o ukusu. Ti kao marketing ekspert znaš i sam. Poruka ili plasiranje brenda ili bilo šta drugo zavisi od populacije kojima se to daje. Ja više ne znam šta znači, kad neko kaže da se bavi reklamom, advertisingom ili bilo čim drugim, pitanje moje da li ono što smo mi započeli ovaj podcast sa tom temom, da li ti hoćeš doći do što više ljudi ili hoćeš što bolje, što originalnije da predstaviš proizvod? Mislim, to je ta kontroverza koju gledamo, jel da? Jer kod nas, na primjer, kod nas dosta stvari sad napušta staru školu. Pogledajte na YouTube-u, nađite, ne znam koje se godište samo, reklame 90-ih, kad bi upalio, kad bi gledao sada, ti bi ostao zatečen. One nisu imale nikakvu skrivenu poruku, nikakav ukus, nikakav onu notu, haha, znaš, ovo razumemo mi, razumet ćeš ti. Ne, one su jednostavno supravljene velikim delom sa jednom dozom neukusa, nekog pristupa koji je nama bio previše blatantan, očigledan. Danas dosta može da se nađe inteligentnih, onako da kažeš, zvrk reklama, a može se nađe dosta toliko suvoparno, namerno, onako plasiranih za mlađu potrošnu populaciju ili... Da, mislim da postoje jedno i drugo. Recimo, postoji veliki mit u advertisingu postoji nešto što se zove Golden Creative Age i to su ti 60. 70. u New Yorku i to su ti Bill Baerbach i Daniel Doyle i tako dalje i oni su oni koji su u stvari kopirani za Mad Men. Kao, to oni su bili inspiracija za tu seriju. I kao, tada je, postoji taj mit o tome da je advertising u stvari nekada bio mnogo kreativniji i da je sledeći talas advertisinga koji je došao je bio talas analitičara koji su došli i rekli, a ne, mi treba ovo da radimo na osnovu ovih cifara, znaš, mi smo radili fokus grupe i na osnovu fokus grupa možemo da zaključimo da je najbitnije u stvari da naš šampon izgleda kao da je onaj muški šampon i kao to znači da moramo da mu dodamo veliku onu kapicu i onda si dobio to da svi proizvodi sada izgledaju ono što kao se zvao taj ergonomski dizajn 90-ih, kao muški, recimo Nivea Men, ali tako? Da. Kako izgleda Nivea Men? Ja, znate kako izgleda ona... Kao žensko telo, neko stavno. Ne. Nego Nivea Men izgleda isto kao obična Nivea, samo što je viša i ima neke bespotrebne okonje ove šrafove. Kao navoj za šraf. Aha. Tako izgleda. Znači... A ženska samo što skineš. A ne misliš one male krene? Da, ja sam za mislim ruke, one flaše dugačke, da nisam obraćao kao, pažnje. Kao, ali da li ste, obraćate pažnje kada pogledate klasičnu Niveu. Prvo, klasična Nivea znači nije proizvod ni za muškarce ni za žene, ali tako, nigde nije pisalo Nivea da. Girl, right? Da. E, neko je smislio da je Nivea Men bolja kada se napravi tako da izgleda kao da je komad alata i da će to više odgovarati muškarcima. E sad, šta se desilo posle toga? Kao, ako pogledate danas, recimo, bilo koju, popularnu kozmetiku, šta smo dobili? Dobili smo, u stvari, babine tegle, opet. Je li tako? Da. Kao, da, sada fancy da, kozmetika da. Je, u stvari, odgovor na ono prethodno. I tu možete da vidite onaj ideja sa kreativnošću, sa time kako kreativne industrije, u stvari, rastu kroz konflikt. Ti si protest na nešto što je već ustanovljeno i bilo. Ako bilo šta postane jezik, kao što je jezik bio da su za muškarce se prave takvi proizvodi, dezodorans mora da bude crn i tako dalje. Ovaj trenutak kada se neko otkloni od toga, obično ta poruka može da radi jako dobro. Ali evo pitanje upravo u vezi toga, znači da li su ti ljudi, mislim, iz Golden Age ili bilo koje druge ere koje se smatra tim, bili školovani u tim nekim školama za kreativce validnim? E sad, u Americi, vidjet ćeš da većina naslova iza tebe je na engleskom, nažalost. Postoji, jednostavno ne možeš da zapostaviš činjenicu da je ovde bilo komunističko doba i da marketing je bio zabranjen reč i kao prvi ljudi koji su počeli se bave marketingom su to počeli da rade 90-ih tek.
I to ne može da se prenebregne. Ali ja mislim da postoji još jedan problem, a to je kulturološki mi smo spremni da prihvatimo kao validne discipline sa kredibilitetom, odnosno discipline koje jako zvuče inženjerski. Recimo, deo marketinga koji smo mi veoma spremni da implementiramo je menadžerski deo i deo koji kaže, medijski deo koji se bavi analitikom i koji je ono čvrste cifre, veliki budžeti i tako dalje. Kada krenemo da prčkamo po kreativnosti, onda imamo problem u tome što tu smo jako blizu umetnosti. A umetnici su već boemi, ludaci, sa njima nije pošten svet, ništa ne bi trebalo da. I onda imaš tako te dve struje. I ja sam tu teoriju razvio lagano zbog toga što je to bila razgovor koji sam ja imao u kući svojoj, kao moj deda koji je u stvari bio inženjer, a celoga života je u stvari imao neke umetničke sklonosti. On je kao jednostavno, ono, konstantno nije poštovao bilo koga ko dolazi sa te druge strane. Okej, velikani srpskog glumišta super, veliki pesnici da, ako su osvojili Nobelovu nagradu ili dve, ono, vidjet ćemo, prosimo. Ali kao ta vrsta primenjenog umetnika, kao mislim da mi nikad nismo razvijali kulturu da je to validno zanimanje, da budeš ono, primenjeni umetnik, kao tu nešto... Posvedočiću i tekako, posebno kad sam krenuo da se bavim, to kad je bila to prelamanje da ne idem ni jednom od ovih karijera, nego da idem nekim svojim putem, ću da budem dizajner i programer vremenom, ja sam se prvi suočio sa takvim ono pogledima starije kad klase koja je govorila ja umetnici, pa ćeš sad da počneš da nosiš izdrapane vijetnamke, pa ćeš da ideš ovaj pijan drogiran i sad pa ćeš da ono nađi svoje mesto u koordinatnom sistemu konfuzije scena i tako dalje. Ljudi imaju taj pristup tome, znaš ono uštogljen jedan malo pogled na tu neku slobodu izražavanja, slažem se. Da li možemo time onda da završimo podcast, da li se svi slažemo da postoji postoji gomila zanimanja i da ako se neko razmišlja da krene tim putem, da ga svi ohrabrujemo, da, kao bit će okej. Da. Jedan savjet koji sam isto davao i ranije kad su me ljudi za ovo pitali, a koji sam ukrao od jednog svog majstora borilačkih veština, pošto je čovjek onako 3 sa 3, pa ga stalno ljudi pitali kako da ja budem toliki sve, i kaže počni i nestaj. E, otprilike istu stvar kažem sve, da. Ljudi, počnite i nestajte, dobro, loše, šta god, idi, gazi kroz to. To 100 day challenge što si rekao je neka verzija, nema stajanja, nema predaje, mislim, da ne zvuči isprano, ali stvarno je definicija uspeha nestati. Sviđa mi se to, mislim da ćemo ukrasti to kao thumbnail. Gotovo. Počni i nestaj. Gotovo je. Hvala ti puno. Hvala vama zaista, mislim, zaista jedan ozbiljan i divan podcast. Baš je bilo dobro. Meni je ovo bilo super. Meni takođe, iskreno, hvala vama zaista na slobodi, ja sam možda u par navrata pričao previše, ali... Nisi ni jedan. Fora, ne može pričati previše na podcastu, zato ga imamo.